Što se tiče priprema u Turskoj, mislim da do sada možemo biti zadovoljni, imamo sve uslove da se dobro pripremimo. Što se tiče i terena i hrane i svega, mislim da dobro radimo, najbitnije da nema nekih težih povreda, da su šefovi zadovoljni našim radom. Imat ćemo još, ja mislim, dvije prijateljske utakmice i nadamo se da ćemo se što bolje spremiti za prvenstvo. Što se tiče sezone, ima tu novih par omaka, evo ja sam prvi tu došao i dobro sam se, nadam se da sam se dobro uklopio, fino smo primili momci. Atmosfera je stvarno sjajna u ekipi i nadam se da ćemo napraviti jednu dobru ekipu, da ćemo se dobro spremiti.